drugo je važno da prevarantima iz Vučićevog režima ne dozvolimo da nas dovedu, odnosno zavedu za goleš planinu vezano za Rio Tinto. Naime, videvši da je gospodin Savo Manojlović sa svojim inicijativom najavio da će sutra biti veliki protestni skup ispred predsjedništva u 19 časova, vlada Srbije, odnosno Ana Brnabić je zakazala hitno sednicu za 17 časova kako bi ukinula prostorni plan uredbom, a on, to je onaj prostorni plan gde je ucrtan rudnik litijuma u jadru i kako bi poručili građanima Srbije da neće biti produžena istražna prava za kompaniju Rio Tinto. U principu, to ne znači apsolutno ništa. To što će neko ukinuti uredbom prostorni plan koji je pre toga uredbom vlade i donešen, ne znači Apsolutno ništa, zato što za šest meseci opet nekom narednom uredbom taj isti prostorni plan može da se vrati na snagu i da bude puj pikeni vaši. Prva stvar. Druga stvar, vezano za istražna prava. Pa Rio Tinto više nema nikakvu potrebu da vrši istražna prava zato što su oni istražna, istražne radnje završili. I to na dva načina. Prvo, neko je još tamo 2003. četvrte prodao toj kompaniji Istraživanja koje je radila nekadašnja Jugoslavia Pre svega vojska jedna je radila istraživanja u tom reonu I utvrdila postojanje minerala koji ima ove ova svojstva ima litijum, ima bor, ima još neke, neke druge minerale u sebi, odnosno druga, druge materijale i zbog toga su oni imali početnu prednost, dakle znali su u kom delu treba da traže i onda su imali nekoliko godina istražna prava i oni su to završili. Dakle njima nema potrebe da se produžava period istražnih, istražnih radnji, oni su već u onom delu projekta kada treba da podnose izveštaj oko i izveštaje o zaštiti životne sredine. I njima to uh, uskraćivanjem daljih istražnih prava um, se ne remeti. Tako da nemojmo da dozvolimo da nas zavedu za goleš planinu. Ovo je bitno takođe da naglasim vezano za istražna prava. Po pravilu uh, nikad i niko i nigde nije radio tako naslepo istraživanja, pa tako ni Rio Tinto nije, opet kažem, nekomu je prodao državne tajne istraživanja koje je nekad radila vojska tako da su došli u dolinu Jadra. A, inače, evo nekoliko projekata je i ova država uradila na bazi toga što nam je neko prodao a, ili na neki drugi način ustupio istra, istraživanja ili rezultati istraživanja, tako da smo na primjer Đerdapsku hidroelektranu i branu tamo napravili na bazi nacističkih, odnosno nemačkih istraživanja koje su oni radili od 41. do 45. kada su bili u tom reonu i kada su hteli da potope Đerdavsku klisuru kako bi navodno napravili najveću hidroelektranu u Evropi. A suštinski je to radio onaj deo nacističke službe koji se bavio pomalo i ezoterijom, jer su znali da je u Đerdavskom potegu da je tu jedan od centara evropske civilizacije, kasnije poznate kao Vinčanske, i onda su oni hteli da to potope, da ne bi se e, proširila, odnosno da se ne bi e, to otkrilo i kako se ne bi saznalo da sa tog Balkana iz tog dela potiče praktično čitava evropska civilizacija. E, posle drugog svetskog rata, e, jedan tada mladi inženjer i oficir e, nacističke, nacističke Nemačke je ušetao ambasadu u Beču, i predao našoj ambasadi nekoliko stranica istražnih radova iz iz okoline Kladova, dakle gde je danas podignuta brana i hidroelektrana Đerdap. To su naši odneli tada Rusima, Sovjetima, ovi su rekli pa ovo je izvanredno, ovo vredi i onda su naši to odkupili. E sada, da li je taj nacistički oficir tada to preprodao sa ciljem da uzme novac ili slobodu, ili pak da je to bio nastavak plana da se zaista na kraju potopi Đerdapska klisura što je učinjeno, to se teško može utvrditi, ali je fakat dakle, da smo na taj način kao država došli do, do inicijalnih nacrta i do istraživanja tla i mogućnosti da se tako velika brana podigne. Naravno, nigde nije navedeno da su taj, te istraživanja radili Nemci, nego li je posle energoprojekt izvršio određena preprojektovanja, kao i ovo što se sada desilo, ponavljam, sa Rio Tintom, prodata su im istražna prava, oni su to malo prepravili, stavili svoj pečat, malo još izvršili dodatnih istraživanja i sada su u poziciji da mogu da podnose naredne dozvole ponavljam, Vučić i Ana Brnabić naravno znaju da je nezadovoljstvo građana veliko i ne odgovara im da pred izbore, posebno Vučiću ne odgovara da mu se pred izbore i dalje priča o Rio Tintu, i zbog toga on sutra hitno je naterao Anu Brnabić da ona zakaže sednicu vlade i da saopšti lažno zbogom za Rio Tinto, a sve kako bi se predupredilo da narod izađe sutra masovno u 19 časova ispred pred predsjedništva i sve kako bi se sprečilo da se do kraja dovede jedan od ključnih zahteva koji se mora postaviti, a to je da se uvede moratorium na iskopavanje litijuma na najmanje narednih 20 godina, jer će se u ti 20 godina videti zaista utica iskopavanja tog minerala u naseljenim područjima a vršiće se određena iskopavanja jel i u Nemačkoj i u Češkoj i tako dalje i tako dalje. Dakle videće se na bolji način kako funkcionišu tehnologije, naravno te tehnologije će se poboljšati. I vidjet ćemo za 20 godina uopšte da li će litijum na taj način biti aktualan kao što je danas. Dakle, sprečiti da se sada izvrši jedna vrsta, jedna vrsta prepada, to je bilo bitno za sada je to u delu izvršeno, međutim Vučićev plan i plan Arne Brnabić koji su očigledno do guše uvučeni u obligacione odnose sa Rio Tintom, do guše uvučeni u ko zna kakve dilove koje su pravili, a pravili su dilove takve da Preko, preko Tony Blaira, Vučić pre svega, da vlasnici Rio Tinta, oni stvarni vlasnici koji se nalaze u, u pozadini, što bi rekli, od kraljevske porodice Britanije pa nadalje, da lobiraju za njega i on ne može njima trajno da oduzme mogućnost da oni dođu da ih platišu nešto što su, na šta su odavno bacili oko i na što su platili svoje vremeno i tog koji je preprodao papire od DNA i tog koji im je davao dozvole od 2004. pa na ovamo. Dakle, sve su oni to uradili i oni zaista planiraju samo na jednu godinu dana dok se stvari ne slegnu dok oni ne završi izbore, da to zabašure, opet kažem da građane zavedu za goleš planinu i da posle godinu dana donesu novu uredbu, da vrate projekat u regulacioni plan Srbije novom uredbom i da nastave da izdaju dozvole dinamikom samo godinu dana pomerenom, jer je i Rio Tinto juče i saopštio da na godinu dana malo odlaže ranije planiranu dinamiku što se uklapa, jel te ovo što će sutra Ana Brnabić da uradi, kako bi probala da spreči da skup koji organizuje grupacija kreni promeni, samo Manolović na čelu, da spreče, dakle, masovnost toga skupa i da spreče racionalan zahtev da se uvede moratorium na najmanje 20 godina. I zato ja pozivam građane Srbije, ne nasedajte na prevarante Anu Brnabić i njenog šefa Aleksandra Vučića, ne nasedajte na te njihove finte i igre dobrog i lošeg policajca, negoli sutra svi moramo da se skupimo što je više moguće od 19 časova ispred prijeceništva Srbije, da kažemo ne može tako, negoli uvešće se moratorium na najmanje 20 godina, jer je to jedini garant da se Rio Tinto ili neka druga kompanija koja bi kopala na taj način litijum ili ove druge borat i ostale ostale minerale zaista neće vratiti za nekoliko meseci. Ne nasedati sve što radi Aleksandar Vučić je prevara. Sve što radi Aleksandar Vučić je isključivo povezano sa njegovim ličnim interesom. Sve što radi Aleksandar Vučić je isključivo povezano sa logikom kako da ostane na vlasti dok je živ. I mi moramo zbog života Srbije da uradimo sve suprotno do onoga što bi Aleksandar Vučić želeo. A ako želimo da Srbija preživi, a svi želimo, ako želite da imamo normalan život za decu, unuke i pokolenja koje dolaze, Aleksandar Vučić i njegova prevaranska grupacija, ti razni Ane Brnabić, Grčići, ti razni idioti kompletni, kako ih on sam naziva, moraju da odu. Oni ne smeju politički da prežive ovu godinu. Oni moraju da odu sa vlasti i da završe u zatvorima zbog toga što su radili. Da završe u zatvorima sa oduzetom imovinom. Oni moraju da budu na prosijačkom štapu zato što su Srbiju doveli na prosijački štap. Oni moraju da budu na belom hlebu i vodi u zatvoru, u tamnici za ono što su radili ovoj zemlji. A ne da im prođe finta sutra da Ana Brnabić saopšti do Rio Tinto. Pa, Čoveče, polu usmena ženo, pa nismo mi sisali vesla. Nismo mi sisali vesla. Ovo je naša otačbina. Nemamo mi e, oca i dedu sa otoka Krk. Pa da možemo tamo dodemo, da pa nama je Srbija jedina domovina. Ti verovato možeš da odeš na more na ostrvo Krki da tamo odeš u svoju dedovinu, mi nemamo gde. Naši koreni su u Jadru. Naši koreni su u istočnoj Srbiji. Naši koreni su u svakom pelju Srbije. I sad ti i Vučić ste se našli da nam čupate korene. I još da pokušavate da nas prevarite kao da mi nemamo oči i nemamo mozak da ne znamo šta radite. Prevaranti jedni. Lopovi jedni. Kriminalci jedni. Ne može to da vam prođe. I građani Srbije, ne dozvolite da vam to prođe. Ne nasledajte na prevarante i ludake razdorazne koji će vam pričati ne znam ti kakve priče. Ništa ne znači ukidanje uredbom vlade prostornog plana. To ništa ne znači jer kažem ako ga je neko doneo uredbom i ukinu uredbom pa šta mu je problem da opet za tri dana ponovi istu uredbu. Negoli samo moratorijum, I to mora ovaj saziv Skupštine Srbije da donese moratorijum na najmanje 20 godina. Ne da se čekaju da prođu izbori, jer kad Vučiću prođu izbori, koji će svakako gledati da pokrade na način na koji je pokrao referendum, a opet će mu to uz neke proteste, neki zavetnici, Radulović i ne znam ko, blagosiljati, podneti krivične prijave, a ostati u sporazumu da izbori kao neće biti pokradeni pa opet će se isti ti javiti, verifikovat će mu izbore 3. aprila i onda će on moći već u maju ili u julu ili u avgustu kada svi budu na moru da vrati sve ove dokumente koje će sad kao lažno da povuče sutra. Zato sutra što ma se on u 19 časova ispred predsjedništva na Jovanjdan, dakle na veliki pravoslavni i hrišćanski praznik da pokšaljemo poruku da ne damo Srbiju. Da ne damo raznim manijacima i psihopatama da se više iživljavaju na ovom narodu i da se življavaju na svim tekovinama ove zemlje. Pa kao što Đerdap nije slučajno potopljen, kao što nacisti nisu slučajno hteli, opet ponavljam, da potope Đerdapsku klisuri, ne bili potopili korene civilizacije, pa isto tako neko planira vrlo smišljeno da nam zagadi, da nam zagadi ove naše korene u zapadnoj Srbiji. Pa tu je suvobor, tu su naše najveće, tu su naše najveće bitke koje smo, koje smo vodili. Tu je prvi svetski rat, tu je e, ponos Srbije. I sada tu treba da se istaču otrovi, sada tu treba da se prave jalovišta, sada tu treba da se sve uništava kako bi neka mala grupa ljudi, kako bi jedna bezočna klika prevaranata, lopuža i kriminalaca mogla da živi sigurno i mogla da vlada Dok imaju snage, a da onda posle njihova deca ili već ovo što se rađa u tim nerazumnim odnosima između žene i žene, da onda ona mogu da uživaju u Londonu, u Sejšelima ili već gde su isplanirali. E pa ne može tako. Njihova budućnost mora da bude budućnost u zatvoru, a budućnost ovog naroda treba da bude u organskoj proizvodnji hrane u čistoj životnoj sredini, u vodi, u vazduhu, u proizvodnji energije iz obnovljivih izvora energije, u podizanju malih i srednjih preduzeća, u manuelnoj proizvodnji svega onoga što se u jednoj državi kao što je Srbija može proizvesti, a što ima veze sa prirodom, jer su danas prirodni proizvodi najtraženiji, proizvodi od drveta, proizvodi od kamena, proizvodi od onoga što je Bog dao. Više niko u svetu normala ne ide na staklene zgrade kao što je Vučić napravio u Beogradu na vodi ili na rudarenje gde uništavate sve okolo kao što je planirao da sa tim tom uradi. Zato sutra u 19 časova ispred predsjedništva što masovnije, što odlučnije da ne damo da se zavučemo, odnosno da nas prebace i zavuku za goleš planinu, jasno je dakle šta planiraju, da prevare narod, da povuku dokumenta koje svakako su beznačajna, a da ne urade ključu stvar, a to je da ne urade moratorium Moramo ih naterati na moratorium moramo ih naterati na apsolutnu i bezuslovnu kapitulaciju pred narodom, samo tako ćemo obezbediti preduslove da ih onda i oborimo sa vlasti u toku ove godine, koja mora biti godina pre, preloma. Ili će Vučić i njegova vlast u političkom smislu preživeti ili će preživeti Srbija. Drugog izbora nema. A verujem da je najveći deo naroda zainteresovan da preživi Srbija. Zato je sutra jedan od najvažnijih dana na Jovanj dan da zadamo posljednji odlučujući udarac na temi Rio Tinta, da ih primoramo da se usvojimo oratorium na najmanje 20 godina i da podržimo inicijativu koju je pokrenuo Savo Manojlović da pokažemo dakle da je moguće kombinacijom institucionalnog i uličnog pristupa da se završi sa jednim prevaranskim režimom kao što je režim Aleksandra Vučića.